sad napišem. Šalim se, nisam to. Disclaimer, don't do drugs. Dobro jutro, ljudi, evo, danas je novi dan. Mi se spremamo za plažu, uglavnom, obukli smo se, to ja sam obukao. Šta? S kim ti to pričaš? Sa prijateljima na YouTube-u. Ćao! Da uglavnom, evo, da se javim, dobro, ja sam namazao 5 minuta. Evo, gospodin Mirza nam se probudio, mi smo ga probudili. Sad ćete vidjeti kako smo ga probudili. Ljudi, budimo Mirzu, budimo Mirzu, ajde. Ajde. Budiš mi na svoj. Joj! Ubićeni. Ubićena. Ajmo svi! Mile voli disco, disco, a ja kolorovan. Ajmo! I Jaša! Jaša! Idemo na plažu. Ajde mi za 11 i 11. Ajde! Ustaj! Mirza. Mirza, imaš li komentar? Mirza, jesi sretan što smo te probudili? De. Ne znam šta izgovorit po... Evo, Ruža je zaposlena žena. Možeš uložiti u nekom trenutku da zaobiđeš ko Boga te molim. Brate, što si tako? Radi! Izvini, eto, ljudi, do kraja idućih sam vlogova nešto vidjeti Ružu. Kao da mi nismo s Ružom na moru, zaboravite da je Ruža ovo. A sad mi pokazuje srednjak. Beži. Kraj. Seci, vidi njega. Gotovo. 4 godine kasnije je. 4 godine kasnije, idemo na plažu. Lorin, sprema stan. Mirza je još uvijek u istom položaju kao što... To može normalno ostaviti vodu, kao upružica. Ja, naravno, ja cel život ostavim. Ćao! Nemoj nam opretirati! Pa vrate, snimam njega i ti opadneš. Ćao! Ovo još uvijek ne zoom. Kako spavati? Si rekao? Kako je to moguće? Šta si rekao? Kako spavati 10 sati za 2 sata? Nemoguće. To je zaista... Pa nemoj me maltretirati čoveče! Molim, šta je rekla? Pa nemoj da zapalite kuhinju, jedite, doručkujte, ispratite se, ja kao brate, idi de, izlaz napolje. Iz vlastitog stana. Iz vlastitog stana, izlaz napolje. Komentiramo za kako smo izlazili iz stana. Kažemo, kaže Lorin Mirzi, kaže kao... Čuvaj se, nemoj ništa dirat po kući, pazi šta radiš. Spremi sve, onako, ko mama. Pa je sad Ruža nabrojala kako je Lorin... Da ne otvara strancima. Da ne otvara strancima, da ne otvara nama. I da dođe brzo. I da dođe brzo, jer... A on će sad spavat, sigurno. Ne, ja ću ga nat nogom. Nogom. Znači, recimo da ima 2 sata, ne budu... Isuse Bože, znači sunce je sve jače i jače, ova moja kamera će poludit s tim. Ja nisam vlogao. Njih dvije još imaju svoje koktele. Ja sam svoj usrkao. Ljudi bi rekli da je rano za popit koktela, ali... Djeca, nemojte da pijete alkohol. Ljudi, ovo tu, samo da se zna, nije alkohol. To je... To je aperol, to je slatko piće, to je lepo. To je... Malo kisele vode, nekog soka i to je aperol, lepo. Smatili smo. Malo više. Šta misliš da stavljamo? Gledamo nas na plaži. I... Uživamo u toplini i ćemo se sunčat. Znate kakve smo slike napravili? Lorin i ja smo se bili bacili u more. Najvjerojatno ćemo uzeti nešto da jedemo. Uglavnom sad da vam ispričam šta je bilo u moru. Morali smo se skinuti gaće i ja smo sjedili u plićaku. I mislim to je tu ovako pred ljudima. I sjedili smo u plićaku kako su bili valovi, su nam nanijeli pjesak i kamenje u gaće. Tako da smo samo otišli 2 koraka malo, danas ljudi baš toliko ne vide, skinuli gaće. I ispraznili gaće pred svima. Da, radili smo to na plaži pred svima. Clickbait, Klub sandwich. Chicken sandwich. Evo je ona vloga. Ja ne jedem. Ruki nam se uspavala, uživao svom rođendanu. Koja je došla? Da. Kako momentalno. Živi. Živi. Nije se probudio. Bolje je. Ruža, a nama se pije samo limunada, jede čokolada.
gde izvan grada. E, sada samo fali čokolada. Ja svoje nisam uspio pojest. Oni su naručili, a ja i dalje jedem. Trudnica. Ela Dvornik, spavaš li mirno? Mnogo sati je kasnije. Mirza je deprimiran koji juče. Ušto je se otplavio? Čekaj, se naviknem na svijetlo, neće se nikada. Stao sam, druže. Okej. Okay. Branding. Uglavnom, Ružica se šminka. Naličila je na žensko, bože dragi, ali to moguće. Šminka je ova gospođica ovdje. Ćao. Kako se zoveš? Tamara Pavićević. Eto ga. Kako bi uvijek čudno, uvijek bi čudno na nečiji novi vlog kad se pojavimo. Ćao. Kao, hej, ja sam osoba. Ja sam osoba i šminkam. I makni se. Ćao. Zobiđu. Da, Lorin je i dalje u neraspoloženju. Ne laži, ja sam uvijek raspoložena. Za svađu. Molim. Šim ćeš me opaliti? Daljinskim za klimu? E, moraš napaviti. Ah, bi volila. Uglavnom, komentiramo koliko je poznatih u našem okruženju. Ćao, ja sam poznat. Molim? Hoću da spavam, ne daj mi spavati. E, brate, ne ideš spavati. Onaj video jutro što si ga probudio, ćeš mi poslati. Ali to nije kod mene. To je kod druže, Ruža će to meni morat poslati da ja ubacim u vlog. Ja to ja još uvijek nemam, ali i poslat ću. Gdje imaš? Eto, spustili se da se slikamo. Ja sam se čak... Slikaš se, Bala. Ne, ti ćeš se slikat sam. Ja sam se sredala. Nema veze. Pa ovako dobro izgledaš. Ko nema veze, nisam sredala, izgledaš kod se sredala. Nije pali, izgledaš kod da se sredala. Pazi, gledaj ovo. Outfit. To je dobro. Brskam ovdje po vlogovima za džabe. Daću ti da mi odradiš senki te gluposti. Može. Ja ću ti. To je najbolja fora. Ljudi uvijek Davoru daju. Znači, kad Davor edituje slike, svi izgledaju top. Da, moraš meni izgledati. Zato što Davor najbolje radi obradu onako. Ja samo što onako te highlights, shadows, sve onako savršeno pici mici. Naravno, jer sam ja... Davor, ništa nije za džabe. Koliko para? Ej! Ništa, jednu rundu će ono krenut opet i to je to. Puno koša to. Kad će novi vlog, Mirza? Sutra. To govoriš za dva dana. OMG, leaked, OMG, noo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 
I sad napišem, šalim se, nisam. Disclaimer, don't do drugs. Djeco, nemojte raditi ovo kod kuće, ne budite baki. Nemojte raditi ovo kod kuće, nemojte ići jest kod kuće. I pit kiselu, brate. I pit kiselu, nemoj, nema brandinga, to je Coca-Cola. Coca-Cola, ovo Coca-Cola. Ja bi ga izreži, baldi ne. Bravo, ti ćeš znao, nema džabenik u stare babe. Ono što si rekla? Kažem da si ti u nema džabenik u stare babe. Tako, tako. Uglavnom, ako niste već shvatili, sjeli smo na večeru, to jest sjeli smo na stolac. Bravo, ne. Sredi mi sliku. Sredi sliku, čekam da se... Jeste naporne kod tri kurca. Naravno da je. A ja ću čitav log snima da pravim. Či, Davor uređuje slike ljudima. Ne. Znaš šta je što se ne vidi? Što je pre-bright moj... Mama ti je cancelled. Ružo, od tebi je telefon get crkt. A da je plavuša. Evo ti. Nisam... Uglavnom da. Idemo jes nešto. Mirza sutra snima vlog. Stigle bolognese. Pizza nije stigla. Pizza nije stigla, nema pizza. Koju si naručio? Nema pizza za Mirzu večeras. Kako se zove ovako? Veg je nešto. Mirza kad neće neće. Vezuvio. Kad neće neće. Nema pizza za Mirzu večeras. On je kralj, ja ću vam sad ostaviti 20 eura. Mirza, ali ti to došla pizza? Jest, ali imam nož i vidiš.
hendikepiran. Sad će biti Flappy Mirza. Ruke će mu pomoć. Daj sjećam. Imaš zvijezdane ratove, a nemaš problem. Hvala. Ja, posloži se. Malo pre ni jedan, a sam tri komada. Rastrga pizzu. Jel ti neugodno? Završili smo sa večerom i odlučili da se nećemo vratiti u taj restoran zbog svih aspekata koje smo mogli naći negativnima. Uputit ćemo se u stan zato što, ne znam, malo smo svi pospani. Možda čak i uspijem ubiti oko na pola sata jer planiramo ići kasnije van. Ne znam šta će biti. I don't know what I feel. Ljudi. Ponovno nemam outro za vlog, tako da hvala vam svima na gledanju ovog vloga. Ako vas vidno bacite veliki like, stavite neki komentar dole, da mi puno znači vaši komentari. Čitam ih sve, tako da ću nevjerojatnije replyati na neke. I ne budu zaboraviti subscribe na kanal i da, to je to. Vidimo se u idućem vlogu. Velika pusa. Ćao.